Pozdrav svima. Danas za vas spremam bijelo pileće meso sa šampinjonima na jedan poseban način. Ostanite do kraja videa i uživajte u ovom predivnom receptu. Dobrodošli na moj YouTube kanal. Za ovo jelo prvo zagrijamo tavu na najjače i stavljamo 10 ml ulja. Tu sam sitno isjeckao 200 g luka. Pa ćemo ga polako istresti na tavu. Pržimo ga do zlatne boje. Dok se luk lagano dinsta, pripremit ćemo šampinjone. Njih ćemo sitno izrezati. Pripremio sam 300 g šampinjona. Sitno sjeckamo, ne mora biti ništa precizno. Povremeno miješamo luk. Ubacujemo znači 300 g šampinjona. Odmah zatim stavljamo začine, jedna kafena kaška soli, jedna kafena kaška crvene paprike i pola kafene kaške bibera. Šampinjoni će odmah umekšati. Znači kuhamo samo dok ne umekšaju. Ne treba puno. Odmah zatim palimo rernu na 180 da se zagrije dok mi pripremimo naljev i bijelo meso. Šampinjone pečemo maksimalno 5 minuta, znači. Stavit ćemo prstovat origana samo. Naši šampinjoni su upola pečeni, to je dobro i dovoljno. Istrešćemo i ovu zjelu. U šampinjone dodajemo 40 g parmezana ribanog. Znači, ne kuhamo ga, nego ćemo ga samo preliti preko šampinjona koji su vreli i to će se fino sjediniti dok mi pripremimo meso. Naravno, sve sastojke ćete naći u opisu videa i prelazimo na pripremu mesa. Pripremio sam 500 g pilećeg filea kojeg ćemo tanko isjeći. Istucati kuharskim čekićem. Znači, tanko sjećemo. Što tanje, to bolje. I još dodatno tucamo čekićem. Prekrićemo folijom od ozgo i od ozgo folija. Lagano ga odvajamo. Dovoljno je tanko i sada ga, evo, stavljamo ga sad na drugi tanjir. Evo, pošto je meso dobilo onu željenu formu, znači fino smo ga istanjili, sad ćemo stavljati nadjev u ovu šalicu za kafu. Prvo ćemo znači namazati uljem da nam se ne lijepi okolo. Vrlo interesantno, pogledajte kako to izgleda. Znači, ovo istančano meso stavljamo unutra, u ovaj kalup takozvani. Ovo ćemo šalicu znači koristiti kao kalup. Stavljamo dalje meso na sve rubove. I stavljamo naš nadjev, znači jednu kašiku nadjeva. Ponovo vraćamo ove krajeve mesa, fino znači pakujemo, malo pritisnemo da dobije formu znači i vraćamo na ple za pečenje. Pošto dole imamo neke rupice otvorene, stavit ćemo znači malo komadića mesa, kaška znači nadjeva. I ponovo znači zatvaramo.
Evo, pošto smo složili piletinu na tepsiju, tu sam pripremio 30 grama majoneza, znači samo majonez. Premazat ćemo time ovu piletinu našu. Rena se već ugrijala, znači na 200, na 180, pardon. Peć ćemo nekih 20 minuta, znači na 180. Gljive su znači polupečene, samo da se meso ispeče i to bi to bilo. Ja sam pripremio uz ovaj recept, odnosno uz ovo glavno jelo, prilog kuhana riža. Vi možete staviti krompir, neko povrće miješano i tako dalje. Ja sam pripremio rižu. Tu sam pripremio još oko 100 grama sira, običnog, rendanog, malo ćemo ga samo staviti od ozgo. Čak i ne treba 100 grama, ali eto, ovo će biti fantastično, jako ukusno jelo. Idemo na pečenje. I evo, nakon 20 minuta pečenja na 180, naše jelo je gotovo. Ako vam se ovaj video svidio, lajkujte ga i pretplatite se na moj kanal. Sve vas srdačno pozdravljam, do narednog videa. Prijatno!